I pozdravljamo ljudi, još je novi epizod. Danas igramo Moji Survival. I hvala da počnemo sa igricom. Trebamo prežimo do 6 litru kao napad. Samo puta da se Moji napadaju. Da, nema animatronika. Da, ovdje ima... Mrečki. Nema nikoga, 12 ujutru. Vrata ovdje tu. Da se koristimo ovdje. Cijela mapa. Evo ga. Samo pratim. Da se robim. Sada idem. Da nema. Ovo je plan. Ha, neće sad proći. Na disku i da pomerim ovo tu mi smeta. Da. Ide. Na način. Tu da, da blokiram jedan put i onda samo tako. Neće moći da me prati. Hehe. Ja da sam ovo, ne, izgubio sam ga. Gdje on će mi? Ovo je ošao. Ovo je to zbisko. Gdje je? Gdje je zbog se neću živio? Gdje je ujutro? Gdje si samo disko preživiš? Ja samo jedan, ma... E, mogu bi se odnalazi i... Ono... Uf, stvari vrata. Vodi ga, stavlja, stavlja mene. Sada ovdje ja sam mrt. Vodi! Upasno! Možete like, subscribe, pozdravite još ovoga tu. Da danas će, vratno kad ovo gledate, možda izašao već jedan video gdje sam radio novi room tour. Ako ne, onda, ne znam, vratno će vam i prvi izaći, pošto manje traje. Nema ga nigde. Gdje li si? Ajmo ga. Tu si. Ha! Kako to ga blokiram? Ne znam. Okej, što da radim? Nemo da dođeš. Nemo da. Čujem te. Ok, nemo da. Ovdje imamo da uvijek mogu da vidim. A, to sam se. Ha! Ok, nemo ga nigde. To je dobro. To mi sad dođe, ja sam mrt. Okej, nema ga. Da je stina kamera mono uopšte. Meč! Okay.
Окей. Сам приживи. Ну, десятый не знаю, сам приживи. Я спас ее. Даже тут у метро. Ой, плавно, ту мон времену уберем еш. Мало више, плавно не ту. Кейра, ты корисим. Кому едем? Бед на книгу. Уж мало что. И за джок поведем по время кошельки тому. И это. Победа. Победи сам. И он учился не компкуной. Рекламы. И то было то до эпизода. Нас видела и видимо все в следующей. Поздрав!